Ovaj projekat je započet 2010. godine. Sistemski se u ovoj državi niko nije bavio održavanjem stambenih zgrada duže od 50-60 godina. S obzirom da su veoma teški uslovi u kojima živimo, mi smo započeli sam projekat gde finansiramo sitne radove u samim stambenim zgradama. Do sada je učestvovalo preko 900 skupština stanara na Starom gradu u okviru ovog projekta, što čini u ovom trenutku polovinu zgrada na Starom gradu. Danas smo objavili rang listu za novi četvrti konkurs u kojem je učestvovalo 730 zgrada. Ja verujem da kada budemo isplatili novac ovim zgradama, da će taj broj da ode preko 1000 i da smo blizu tome da sredimo sve zgrade na Starom gradu.